Navikli ste u emisiji za Beograd, dosta dobrih naslova beogradskih vam predstavljamo, jedan takav u samoj finalizaciji. Sutra će imati svoje izvođenje na sceni u Narodnom pozorištu. Predstava Ubi me kurije oko, priča jednu nešto drugačiju priču o Velikom ratu. Na kakav način, uz pomoć kakvih elemenata glumačkih, čućemo u narednim minutima. Sa nama su Vesna Stanković, Andreja Maričić i gospodin Srđan Ivanović. Dobrodošli. Hvala. Hvala. Hoćemo prvo da pustimo damu koja ovoga puta još jednom ulozi i reditelja, rediteljke. Dobrodošli. Hvala, hvala na pozivu. Evo opet ja malo pa dođem nešto da najavim, a ja sad nekako mogu da kažem da sam zaokružila taj neki svoj istraživački pozorišni triptih vezan za Veliki rat. Veliki rat. Mm-hmm. Evo počela sam sa Milunkom, pa nastavila sa Luizom Mišić i evo sad došli smo do jedne priče s jedne strane o jednom malom čoveku u Velikom ratu. To je podnaslov teksta koji smo kao koautori radili Zoran Mijaljević i ja. I tog junaka, zapravo antijunaka, igra Srđan Ivanović, koji se zatiče 45. godine januara meseca u kancelariji istražitelja kog igra druga Koste, kog igra Andreja Maričić, i onda počinje da se raspliće cela ta priča i celo to zamešateljstvo i njegova zapravo životna priča tog malog čoveka koji je otrgnut negde iz nekog svog života i krenuo je kroz sve te bitke i strašnu Golgotu kao što je bila Albanija. A ono što bih, pre nego što dam reč da malo pričaju i moje kolege, a ne samo ja, ono što naročito želim da naglasim, da je na sutrašnji dan, 28. pre tačno 100 godina, 915. godine, vrhovna vojna komanda u Raškoj doneta je odluka da se pređe preko Albanije. Poput Živojina Mišića, neki su bili protiv te odluke, međutim ispoštovali su odluku, prešli su, oko 250.000 ljudi je ostavilo živote što na Krfu, što na Albaniji, što na Vidu ili po francuskim bolnicama. Tako da je, mi smo želeli, evo naša mala ekipa, želeli da damo, odamo tu počast i da se prisetimo tako jednog velikog stradalništva srpskog naroda. Da. Srđane, bar čini se po samom prikazu predstave, zapravo neće biti to tako teško gledanje, hoću da kažem. Nije dakle baš na tako težak način prikazan čitav Veliki rat i to stradanje. Nekako će ove gledalci imati priliku i da se malo nasmeju. Pa evo, kako i Vesna počela, ja sad da zaokružim jednu trilogiju. Rani radovi, prva predstava, imao sam astmu, pa onda alopecija i sad kurije oko, tako da priznat će mi semestar na medicine. Ide ka boljem, da. Da, ide ka, kod Andrija koji je zdrav, kod Ren, što se vidi iz predloženog. Tako da u stvari ovo bila tipska podela. Brkovi su me opredelili, a prosto nije Vesna rekla pusti brkove, nego pošto si imao brkove, onda ćeš da igraš u ovoj predstavi. Da. Pa kao i u životu, i tragično i komično se prepliče, treba izvući pouku. Da ne ostane ovo, eto, podatak, 250.000 ljudi je poginulo, pa to je jedan grad u Srbiji, jedan Kragujevac, jedno Kraljevo. U ono vreme, to bi danas bilo milion ljudi, pa sa potomcima, ali izvlačiti pouke. Ako pravimo greške stalno, onda nešto s nama ne kako treba. A ako iz istorije učimo, onda možemo i da preživimo. A stalno nas, evo, realnost podsjeća opet, stalno smo u nekom okruženju ratnom, stalno je opasnost neka, stalno. Ajmo da više ne žrtvujemo srpskog čoveka tako olako, da ga pustimo niz vodu. I silni oni spomenici, to nisu brojevi, to su konkretni ljudi. Znači, roditelji, braća, sest. Prosto to moramo da imamo stalno negde na pameti. I kako se država bude ophodila prema tome, vidjet ćemo sutra koliko će biti ljudi koji žele to da vide, tako ćemo i mi znati, to će biti lakmus papir, da li nam je stvarno stalo do toga i da li ćemo iz ovog nešto naučiti. Nažalost, ja moram isto samo da kažem da ipak taj lakmus papir se ipak vidi, a to je da Srbija, nažalost, nema centralnu svečanost obeležavanja stogodišnjice prelaska preko Albanije, tako da je ipak to spalo opet na nekog malog čoveka, na troje malih ljudi poput nas troje. Koliko je teško, važno, koliko je prisutno uopšte, Andreja, po vama to podsjećanje svakodnevno ili ne svakodnevno, ali koliko ljudi uopšte imaju u svesti
sve ono što u predstavama vide ili ih i to na momenac drži na nekih dva dana i nakon toga opet u svoje kukanje, opet u svoj neki kruk. Ne znam da vam kažem koliko ljudi to ima. Ima različitih ljudi. Šta vam kažu ljudi? Ima različitih ljudi. Ako uzmemo nekog običnog srpskog nacionalistu, on ima u svojoj predstavi i Prvi svetski rat i te žrtve koje su ti ljudi podneli da bi postojala današnja Srbija preko Jugoslavije i preko svega što smo prošli. A postoje i oni ljudi koji sad u ovom trenutku o toj istoriji ne da nemaju pojma, nego ne brinu i pljuju po tome i tako, ne bi sad politički. Da, da, da. Eto, kad su već krenuli oni sa ovim trilogijama i tako dalje, pa ja sam imao i Solunci govore, pa ovu, kako se zove... Smrt gospođe ministarke. Ne, ovo sad na sceni što radimo narodno, srpsku trilogiju. Srpsku trilogiju, da. I demenciju ove istorije predstavi. Predstav. Ja jako poštujem tu istoriju. I demenciju ono jedne predstavi što si imao, to je četvrta, to ćemo... To se mi zaboravimo. To ćemo da zaboravimo, pošto je demencija. Sam mi zaboravio, kažem. Ja jako poštujem te ljude. Jako poštujem našu istoriju. Jedan od velikih razloga zašto sam prihvatio ovo da radim kad mi je Vesna ponudila je upravo to. Treba poštovati, što kaže Srđan, 250.000 ljudi. Znate šta je to? Znate koliko se ljudi vratilo? 100.000. Tih 100.000 su koren današnjeg Srbina. Tih 100.000 ljudi su grizli, čupali, kidali zubima da bi se vratili u našu zemlju, da bi sačuvali ovo što se danas prodaje. E, to je tragedija. I ta tragedija mora da se naglasi. Ti ljudi koji su ostali u Srbiji, koji imaju malo svesti, malo mozga, malo pameti, malo inteligencije, malo nečeg plemenitog u sebi, moraju da shvate kolika je bila žrtva tih ljudi koji su prelazili peške preko albanskih planina, ubijani i od strane Albanaca, i od strane snega, i od strane gladi i svega mogućeg. Da bi preko nekakvih sumanutih mesta u kojima su bili se vratili nazad i trčali prvi. Da, i kakvi su se vraćali. Da, ali naša predstava ne prikazuje sad taj događaj na taj jedan. Ne samo Golgotu, mi to pominjamo i pričamo i to ne samo da pričamo, nego svako od njih ima svoju životnu priču, tragično, dramatično, vezano za Albaniju i sve. Ali mi smo želeli da ovu našu priču prikažemo na jedan malo drugačiji način. Ispričano kroz prizmu tog nekog čak i humorističkog. Pa to, da. Mi tražimo, jer i u najvećem, svi mi znamo, nažalost, dešavale su nam se dramatične i tragične stvari svima nama i opet su se nalazile kad nam je najteže, govorim čak i o Srbiji, kad nam je bilo najteže, nekako nas je taj humor. Pa mi smo ošto takav narod, mislim, kako god bili sami sebi često neprijatelji, da, bar tu pomognemo. Nekako se mi branimo tim humorom, tako da ja tvrdim da će sutra uveče na sceni Narodnog pozorišta Raša Plaović tih nekih skoro 300 ljudi koji budu tu gledali, da će se, što kaže jedan prijatelj koji je gledao predstavu, probu, pregeneralnu probu, je rekao, kaže, nekoliko puta sam se nasmejao do suza i još više puta sam se rasplakao do smeha. Tako da je to negde meni reper za to kakva je ovo predstava. Predstava je ratna komedija, eto može tako da se kaže, gde se prepliću i suze i smeh i istorijski podaci tačni, precizni, gde su bile bitke, kakve su bile, šta je bilo posle toga, koji je te bitke predvodio i ko je šta mislio i kako. Tako da, eto, mislim, pozivam sve ljude dobre volje da sutra odaju u svom domu, neće moći svi da dođu da gledaju našu predstavu, ali da se sete na sutrašnjeg dana ili narednih mjesec dana, mjesec i po dana koliko je trajala, pa i duže sve do aprila mjeseca koliko je trajalo, da se ponekad samo sete te priče, da pričaju svojim unucima, svojoj deci, jer na taj način se i nastavlja ta neka ljubav, ja kažem, ovo je ipak neki čas čovekoljublja, čas patriotizma, rodoljublja i ljubavi prema svoj državi i svom narodu. Dalje život predstave, ko će sada da nam predstavi, odnosno, hoćete biti dalje na sceni Narodnog pozorišta ili će to biti poput vaših predstava? To dosta zavisi od našeg direktora i uopšte stava upravnog odbora i svih tih ljudi koji odlučuju o tome.
mi možemo uvek da gostujemo u Narodnom pozorištu, kao što i sada gostujemo. Pretpostavljam da će biti mesta za nas, nije to neki veliki problem. Ovo nije obična tezga, ovo je jedna jako ozbiljna predstava koja pripada tako miljeu kao što je Narodno pozorište, naravno. E sad vidit ćemo gde ćemo dalje. Pa, bit će gostovanja, očekuju nas... Evo. Lajkovac 25. A Cirik Ženeva, Mali Požarevac i Laole od nove godine pa nadalje. U kojoj diskoteci? Kao predgrupa. Fragmentarni igranje. Ali ne, evo zaista, znači, i verujte, po tim mestima manjim, publika, oni su gladni pozorišta. Jedan nekad onako čovjeku bude žao, eto kako je možda beogradska publika razmažena. Da, pa čak i ih i mrzi da idu u pozorište. Evo, složit će se i kolege, mi prepoznajemo neke ljude iz publike. Znači, to je nekih par hiljada ljudi koji cirkulišu. Ljudi koji nikad nisu kročili nogom. Intelektualci, ne sad, ne znam, a da je opera, balet, to je već sad ono... Da, oni već... Već znaju ko je u prvom, drugom, petom redu. Mi se radujemo i tim gostovanjima i to je stvarno onako baš lepo. Ne samo, znači, druženje, već i jedan edukativni karakter da poprimi, da prosto stalno ponavljamo, pa možda nešto i zapamtimo. A upravo se to i dešava. Evo ja, baš igrajući i Luizu i Milunku, ja doživljavam da kad se završi predstava, da ja još sat, dva ostajem sa publikom, što odmah tu na sceni, što u nekom bifeu pored, da oni ostaju, da se još raspituju, da još pitaju, da pričaju svoje iskustva, pa pričaju svom pradedi koji je došao, pa umro čim je došao jer se najeo. Pa pričaju ovome, ne znam, pradeda stricu koga su, ne znam, Bugari pekli u kazanu i ne znam šta. Dakle, svako ima svoju neku životnu priču. Naslušala sam se ovih godinu i nešto dana, baveći se ovom tematikom. Ljudi su željni priča, onda hoće da dovode svoju decu, da oni to čuju, nekako se to, a evo, nekako je baš ovo, kažem, ne edukativno, evo, mi smo sad došli vama da ispričamo srpsku. Udržamo predavanje po srpskom nego mi uživamo, mi se radujemo, mi i na taj način se malo podsjećamo i mi i svoju decu sobstvenu i neku decu drugih nekih Srba. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Evo, mi pozivamo Beograđani, ljudi koji će sutra i ovih dana biti u Beogradu, svakako da posete pozorište. Nadam se da kroz medijsko praćenje aktivnosti Narodnog pozorišta i drugih pozorišta bar malo uspevamo da ljude privolimo ka pozorištu. Sigurno. Vi na tome mnogo radite. Ova vaša kuća. Hvala puno.